Ljudi ne shvataju, trener je neko ko je sa mnom cele godine. Ja najviše vremena provodim s tom osobom. Tako da, može i taj neki trener da bude najbolji na svetu ili ne, tebi najbolji, ali meni ako ne prija, džaba. A sa Ikom je toliko bilo lepo. Tako neka opuštena atmosfera da pred meč je to bilo ha ha hi, aj malo se zagrijemo, trčimo zajedno, idemo ono, idemo na teren i pobeđujemo. I on je meni, ja sećam se, to je bilo četvrt finale i ja gubim nešto i on meni, ajde pobeđujem, najjača si, najjača si. I ja krenu da se smijem, jer ako šta pričam. Ika, ali stvarno mi je, toliko mi je bilo dobro sa njim da jedva čekam da idemo ponovo negdje zajedno.